Kenan Dervišević iz Zenice 22 godine ima. U timu je kod Dragana Stojkovića Bosanca. E što nisam Lančić Mali. Šaban šalu, sprava pesma. Kenanov brat. Evo ga onda je tu spreman, ono sve. A i ličite? Pa, neko kaže da ličimo neko neko. Meni baš ličite. E što nisam Lančić Mali, od srebra i zlata, svakog dana nosila bi mene oko vrata. Svakog dana nosila bi mene oko vrata. Dobro. On veće nije se ranije nešto takmičio? Ne, bio je na OT Valentino nekad takmičenje u Bosni, ovo je prvi put na svijetu. Ovako da, da je na najvećem takmičenju? Najvećem takmičenju, definitivno. Pa dobro, sam siguran da mnogi i negde i malo i prepoznuje, znam i ja kad idem. Prepoznaju ga kako. I u prodavnicama, je li tako? Da. Svaka čast. E što nisam izvor voda i bistra draga moja, i kad nisi žedna, da me piješ, draga moja, i kad nisi žedna. Evo, Mili, Snežana i Ceca su se usaglasili, dali su po jedan glas Kenanu. Mustafa Mehić iz Gradačca, Bosni i Hercegovina, 22 godine takođe, kao i Kenan, u timu Marije Šerifović. Imaš li malu ljubavi za mene, Šerif Konjević? Tu su mama, tata i sestra. Tata nije dugo bio, evo ga konačno. Mama je ta koja... Znam koga je talenat. Na tatu? Da. Opa! Samo prosjak moli milost tuđe ruke, niko ne zna za te muke, dok ja nešto skrivam, želje prikrivene, ti grliš čoveka srećnijeg od mene, dok ja nešto skrivam, želje prikrivene, ti grliš čoveka srećnijeg od mene. Imaš li malo ljubavi za mene, pa makar i lažna bila, ja bi znao da te volim kao niko što je, da te volim, da te čuvam u duše svoje. Znao da te volim kao niko što je, da te volim, da te čuvam u dnu duše svoje. Hvala Mustafa, ponovo Kenan Dervišević na poziciji broj 1. Bosno moja, Sevdalinka. E, sad ima tu više verzija. I Safi Tiksović, i Nada Mamula, i... Ovo je Safi Tiksović, da? Bosno moja, divna, mila, lijepa gistava. Ovo je kašnjenje ozbiljno. Sarajevo. Zakucit ću sami brojevi za sada 3-2. Da. Jel' otprilike su mu i oni davali ranije glasove, baš ova trojka ili... Da. Do sada je imao svih 6 glasova. Svim drugovima. U tebi su gore mnoge, gore visoke. Dalje, ponovo Mustafa Mehić iz Gradačca. Lepotica grada. To je druga pesma koju nam izvodi ovaj momak. Šabana Šaulića. Znači, bilo je neki mali zdravstvenih problema. Trenutno je pod lijekovima. Polako odlaze, dolaze jeseni i leta, Veneško Pupolja, od najlepšeg cveta. Bravo, care! Nekada si bila lepotica grada, sredovečna žena, ti si sada. Suze su mi pošle kad se juče vide, gde je ona mladost i ona lepota. Bilo mi je žao što je život zao lepotice grada iz naših vremena. Sredovečna ženo, sliko uravljena. Bravo, Mustafa! Evo da vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6! Kakav je ovo duel bio, kako je ovo nadpevavanje bilo, samo ste rasli iz pesme u pesmu. Svaka čast, momci. Pozdravit ćemo još jednom Kenana Derviševića i Mustafu Mehića. Mislim da su i Zenica i Gradačac itekako ponosni na ova dva momka, ali i mi podjednako kao i oni. Bravo. Mislim da se postavlja itekako teško pitanje, ko direktno, a ko u baraž. Dobro. Kenan i Mustafa. Lako. Moram, dragi gledalci, vam kažem da ova gospođa Novka je najglasnija. Od kad je dobila tašnu od Ceca, ona je toliko glasna i nezaustavljiva da je to neverovatno. I pare od tebe. Da. Novka, ja vam obećavam, Viki će da vam donese i novčanik. Prazan. A ne sme prazan. Ne donese prazan novčanik. Ne donese prazan novčanik. A Mili će doneti... Ja ću gitaru. Mili će doneti nešto u taj novčanik od onoga što je zaradio sa Cecom, znate? Da. Boga mi, da. A to nije malo! to su bili oni bili, da. Dobro, idemo na preglasavanje. Prema tome, ja odlučujem do bojicu odavljaju. Tako je. Šta ima da se dosim? Dakle, ovo je zaista predsjedanje glasavanja je donesena ova odluka. Dakle, čak nije bilo ni 3-3 da bi ih Sale pustio, već je odmah odlučio u korist obojice i mislim da je to sjajna odluka. Pa nema, mislim, ova dvojica stvarno toliko dobro peva. Pa vidi se po publici, vidi se i to raspoloženje. Dobro, da li to znači u sljedećem krugu kad bude bilo onog nadpevavanja? Ja predlažem da oni koliko god budu išli nadalje, da stalno budu njih dvojica. Birali, ne birali, da slušamo malo lepo, da nam peru uši. Da. Pa majke mi. Tako je, Maro. Budu. Tako je. Kenan Mustafa i tako zna se gde. Ali dobro, i žiri da kaže nešto lepo za vas. Sneža, izvoli. Nije mi se dopalo kako je... U to ime nije mi se dopalo. Hvala Sneža. Jebi ga sad. Hvala Sneža. Ali ozbiljno mi se nije dopalo kako je otpevao kandidat broj 1 Bosno moja i kandidat broj 2 prvu pesmu. Tako je. Ali generalno sam uživala. I čestitam vam obojicu. I secite ovo iz montaža. Samo on sam i tu uživala. Zato što volim muziku koju ste... A meni se dopalo... Dopali su mi se sve 4 pesme. Bravo, majstor. Pesme su odlične. Dobro, stvari ukusu. Sneža ima svoj ukus. Ja, recimo, imam ukus kao i... Saša, pesme su odlične. Šta kaže publika? A šta ti tu znači šta kaže publika? Pa ne. Pesme su odlične, ali se ne pevaju tako. Tako je. Ne, ma divno. Pesme su savršene. Odličan izbor, čestitam. Evo, mogu ja da se nadovežem. Možeš, izvoli. Ja bi se složila sa Snežanom. Hvala ti. I sad ne trebamo, Saša, po defaultu, ako već sedimo ovde, sve što mi kažemo ti da to pobiješ. Ne pobijam, nego su stvarno. Pa dobro, to je tvoje mišljenje. Toliko su dobro pevali da majke mi ja, evo, napom s moje strane. Meni se jedino, mislim, odnosno jedino, ajde da kažem, najviše mi se dopala druga pesma Mustafa Mehić. To je bilo jako dobro. I tako je se i završilo i bravo Mustafa. To je baš bilo sve kako treba i ta energija i taj žar i ta borba i sve je leglo. I što se tiče mene, apsolutno zasluženo. Ovaj komentar od Viki je samo posledica njenog kandidata Novice Bolatovića. Nije tačno. Nije tačno. Evo da vidiš šta je rekla Snežana, pa ne šta će reći Ceca. Možda prevarite gledalce, možda publiko prevarite. Ne, to ti što a priori želiš da podržavaš Bosanca i Mariju, to je tvoj problem. Ali to veze nema s istinom. Pa nema šta da podržavam. Pa čekaj, kako možeš tako da kažeš? Ako Snežana ima svoje mišljenje, pa ja svoje, pa evo Ceca će da kaže svoje, pa Đorđe svoje. Kad svi završi sa komentarima, onda ti stavi svoj poklopac na sve to. Vi ste, momci, dobili po 6 glasova, to je dokaz da se nama dopada kako vi pevate. Ali, ovo što sam rekla, odgovorno tvrdim, bez obzira što Saša hoće malo da pravi cirkus. Pa neću da pravim cirkus, nego su momci pevali, brate. Ali publika je uvek merodavna, ali ono što kažemo mi kao pevači, kao ljudi koji se bave tim poslom i čuju to i znaju. Ja, recimo, sam se ubila konkretno oko te prve pesme da nekom od mojih kandidata dam to da peva. Nijedan nije otpevao kako treba i nisu se takmičili s tom pesmom. Znači, pesmu obožavam i znam kako se peva. Ne peva se tako, ali je bilo dobro. Tako je. Hvala vam. Pa šta, on treba da peva isto kao i Šaban, šta? Ne, ovo je Šerif Konjević. Imaš li malo... A, pričaš za drugog kandidata. Da, o tome pričaš. Olako, kako je odlično. Šabanovu pesmu je fantastično odpeva. Ma jes, da. Mili, izvoli. Gledajte, za ova dva kandidata, ja ću se ustanem da bi znao, dao značaj svom izlaganju. Ja mogu samo da vam se naklonim za ovo što ste uradili. Mustafa, fantastično. Kako pali Vatrova i Saša, Bože. Mustafa, fantastično. Za tebe sam Ani baš rekao, ja i kad ne znam neku pesmu, ja zamišljam da li bi ja da sedim sad u nekom prostoru, u restoranu i slušam, ili kafani, slušam ovakav pevača, da li bi ja ostao tu i želeo da slušam sljedeću njegovu pjesmu. Gledaj, za tebe bih hteo da slušam celo večer. To znači svaka ti čast na tome. Hvala vam. A što se tiče Kenana, gledaj, moja fascinacija tobom počinje od prvog kruga. Ali ja hoću da to moje hvaljenje tebe prekinem i da nešto konkretno ti ponudim. Gledaj, po meni, ja ne znam sad da li sam ja dovoljno kompetentan za to ili ne, ali ja nisam sreo pevača koji takvom snagom prelazi preko pesme, kako vodi matricu, kako osjeća, kako ima dinamiku. Ja ga do sada u Grandu nisam video. I zato volio bih da napravimo jedno takmičenje. Bosanac i ja. Ja ću da dam sve od sebe da ti napravim pesmu kakvu ti zaslužuješ, a Bosanac da napravi ti pesmu kakvu on misli da ti treba da pevaš. I onda neka publika odluči koja je bolja. Ali teško, Mili. Zašto? Zato što nema tih para za koje bi Bosanac radio pesmu. E pa, ako ne bude hteo Bosanac, od mene, Kenane, to imaš. Ali ja bih volio da mi zajedno, ako Bosanac ne bude mogao, ja ću mu pomoći. Pa dobro, Mili, ti si u pravu, tu nema, to je dobar predlog. Uglavnom, od mene imaš to, ako se Dragan složi, da mi napravimo dve pesme za ovakvog pevača. Ajde, čujem ja Anu Bekotu, da vidim šta će kaže Ana sad. Kenane, bio si dobar, bio si tačan, precizan, siguran. Možda mi je malo nedostajalo nekakve malo mekoće u pesmi Bosno moja. Ti si to onako odrao po bosanski, ali mislim da to može i malo da se zaokruži. Da ne kažem neki gori izraz, ali eto, biram reči. Znači, malo samo. I inače sam primetila da ti sve na oruk pevaš. Dajmo sad, stigao si do ovde sa tim, dajmo sad da malo dajemo finese tom tvom i boji glasa i ritmici i sve imaš. Znači samo još to malo utopli u obliči. Molim te, eto. Hvala. Što se Mustafe tiče, dobro si pevao, s tim što bih voljela ti skrenem pažnju na tvoju tendenciju da stalno vučeš malo na gore, stalno si malo viši i eto čisto ovo sve što su rekli potvrđujem, ali da ti skrenem pažnju na to da imaš tendenciju da vučeš naviše. Dobro, hvala. Pa on bi voleo da bude malo viši. Mislim, malo. A misliš iz toga? 5 centimetara, razumeš? Barem 5. A da. Dobro, čujem Cecu, izvoli. Pa već su sve kolege rekle što su imale da kažu. Apsolutno se slažem, jer ako i ovim slabijim pevačima nalazimo greške. Slažem se apsolutno sa Snežanom i sa Viki da su i oni večeras imali greške, ali takvi talenti kao što su njih dvojica stvarno su za svako poštovanje i ogroman aplauz i želim vam mnogo, mnogo sreće jer zaista radite maestralno to što radite. Znači u sljedećem krugu obratite pažnju na intonacije i bit ćete još bolji, još savršeniji i još autentični. Bravo, momci, čestitam. Intonacije su dobre bile, nemojte, molim. Pa dobro, Sale, da ti kažem nešto. Mi smo čuli ovde ovako, možda ste vi čuli tamo tako. I ja za neke moje kandidate čujem drugačije. Ja prvi put čujem od tebe za intonaciju, nisam čuo ni od jednog člana. Pa malo, ne, mislim, malo više, pa da. I isto i kod Kenana je bilo nekih stvari gde je malo bio i falšić i to sve, ali ako i drugoj deci držimo pridike gde greše i ovima koji su fantastični, ponavljam, znači treba ukazati na neke greškice koje bar vas dvojica možete lagano da ispravite s takvim talentima. Morate da obratite pažnju i na težinu pesama. Lepotica grada je jedna od najtežih pesama koje se pevaju u celoj godini takmičarskoj, možda jedna od najtežih pesama. Jeste, i odlično je otpevao. I to moramo da uzmete u obzir. Mislim, to je otpevati tu pesmu, to je... Ali vidiš, on je u toj pesmi imao, izvini Đorđe, imao dinamiku u prvom delu, polako odlazi, postojala je gradacija. Međutim, u prvoj pesmi sve je bilo u fulu... Ali on je tom drugom pesmom dokazao je stvarno pevača. Tačno, zato da više ne osporava kvalitet. Ne, nećemo da useremo. Ako bi ovde bilo preglasavanje, ja bih dao kandidatu broj 2 prednost iz 2 razloga. Imao sam tu nesreću da budem na probi da te čujem kako ti kašljaš. Ti, čoveče, jedva govoriš. Ovo što si ti večeras otpevao je stvarno alal ti vera i opet pozdravljam tvoju majku. Druga pesma, rašivanje totalno, ti ne shvataš koliko tvoja majka gori za tebe iz kruga u krug. Međutim, ako toliko rigorozno u pop i u rock muzici imamo akcenat na tome šta se zove dinamika, tu jedino Mariji dajem za pravo, i imamo ono kao varijantu da te falševe kao strahovito kažnjavamo. Narodnjaci su ovde u većini i ja lično se osjećam poprilično ugroženim kad su u pitanju izvođenja pop i rock kompozicija. Jer tu kao svi znaju, pojma nemaju, ali ništa ne opraštaju u većini slučajeva, a kada se vama koji ste definitivno za sedmi krug, odmah da kažem, kaže neka kritika, onda je to nekakav problem. Sve što vam se kaže, kaže vam se za vaše dobro. I ovde se niko osim Milija ne bavi samo reklamom kroz ovaj šou na taj način na koji to Mili radi. Mili je jedan beskrajno hrabar čovek. To morate da shvatite. On tako olako i hrabro lupi glupost, bez problema i nasmejan sedne. Publikama aplaudira i on je fenomenal. Dobro, nimaš nov nadimak, Mili debili. Znači, to je to. To je to. I nemoj da vređaš. Nemoj da vređaš. Alal vam vera. Slušaj šta pričaš. Ti si jedna neznalica koji je neuspešan u svemu osim što te Saša drži ovo se. Nemoj da vas zaluđuje Mili koji krade sve što je u životu iskomponovao. I to smo imali priliku u jednom od emisije. Pa tebe zovu Mili debili. Mene zovu Šampon jer imam šta da perem. Imam kosu da perem. Ti nemaš ljubavi. Ma nemaš ljubavi. Kako možeš za nekoga ko je toliko napravio iza sebi? Majstore, niko nije ništa rekao protiv tvog rada. Ja kažem protiv tvoje samoljubljive prirode. Ti si čovek koji kad ustane, stane na ogledalo, odmah se skine. I viče sebi kako si divan. Ma ja nisam iskompleksiran. Ti si bolestan. Ti si čovek koji mora sa svojim ocem ozbiljno da porazgovara jer je psihijatar da ti objasni gde su tvoji problemi. Razumeš? Ma nije, majstore. Ne čuješ falš. Dokazu si da ne čuješ falš. Pa jedino što ti imaš je to da se bereš toliko da bi pokušao neći pravi argument. Naravno, ja imam glas, Mili. Ti imaš rukavicu koju si progutao kad si bio mali. Ti mislio da je čokolada. Tako da niti si išta napravio, niti ćeš ikada išta napravio. Ja ću da ti pričam. Svi muzičari su pobegli od tebe, upravo ti iz Zemuna s kojima si radio. Jer si tiranin i zovu te Mili debili i Mili piton. Zašto? Zato što daviš ljude, majstore. A što tebe daviš? Daviš ljude, majstore. Kako ja davim? Ja imam rezultate, ti ih nemaš. Ma majstore, ja kompozitor nisam. Pa ti nisi ništa. Pa izađi da pe... Ja nisam ništa. Ne, šta? Pa jedi govna debilu, bre. Pa jedi govna kompleksu, jedi. Kako može da si takav kompleks, bre? A vidiš kako ljudi... Vidiš ti vređaš, ja sam te nijednom nisam uvredio. Ma ne, ti vređaš sve vreme. Ti vređaš sve vreme, majstore. Ma vređaš sve vreme. Koga? Sve živo. Dosta! Dobro, malo je rasprava krenula žučnije, prema tome ići ćemo mi na sledeće pare, ili tako, momci? Što se tiče nas ovde, bili ste super, možda idete. Ajde, idete u sedmi krug i to je to. Dobro, idemo na sledeće pare.